I evo, naši turisti su u centru dešavanja grada Kolonje. Uzbuđenje je dostiglo vrhunac, razulareni radnici štrajkuju za svoja prava, buka je nesnosna, bezbednost ljudi je ugrožena, specijalne snage policije su angažovane. Sad ćemo i da to malo prikažemo. Znači, ovo su civili koji u strahu idu ulicama Kolonje, jer ovi razulareni demonstranti zdravstveni radnici rekli maltretiraju, znači, neviđeno, znači, to su toliko jedne besne ale, znači, demonstracion je neverovatan. Znači, ne daj Bože, ono da staviš svoju glavu na panj, da mu otmeš ovaj transparent i pukneš se sam po glavi istim. Mnogo zajebana ekipa. Kao što vidimo, crowd je veoma uzbuđena. Evo je crowd ovde. Pomislit će novine. Znaš, došao sam novine. Znači, trg je pun. Ja, naravno, kao iskusan čovek, sam se pomerio sa strane. Nije ovo moja priča. Gde bre da dobijem po nosu zbog razularenih demonstranata koji primećujemo sve vreme demonstriraju. su Malo podsjećaju na... I ovo je isto demonstrant. Evo ih. Znači, demonstrant A i demonstranti B. Evo ga, crowd se približava. Znači, gomila ljudi se pridružuje. Lančana reakcija je na putu. Mi bežimo odavde iz razloga lične bezbednosti.